Das ist schief und ewig. Wow. Šta vi mislite, zašto je klasika bitna u životu jednog čoveka? Klasika i romantika se povezuju. Danas, barem kod nas, je izgubito mnogo i klasike i romantike. Prešlo se za taj neki brzi sistem života gde mislim da više ni muzika, ni igra nema više smisla. Kad se vratite na klasični deo, ogledate jednu klasičnu predstavu, oslušate jednu operu, shvatite da ipak čovek je nekad mnogo razmišljao, nije išao samo za nekim brzom zaradom novca, nego za nečim što će ostati iza njega i to mi sliče. Kako vi gledate na klasiku? Bitno je možda zbog ovi mlađe, najviše. Mislite da dolaze dovoljno ili gledaju predstave? Pa dolaze. Konkretno moj sin najviše voli da gleda balet. Zaista? Dete koje ne voli narodnu muziku. Tipičan balerijski kostim. San svaki devojčici da ima ovakav kostim. Unutra ima jedno stal krug od staljke, od gvožđe, ovde. I onda se nekoliko komada, krugova se našije od tila. Onda napravo pravi se ovaj korset, što bi se rekli. I onda poslije kad se to završe sve, onda se radi ova aplikacija. Ovo je roza, ovo je glavni lik. Postoji banalno balerijski kostim i ovakvoj formi. Pa priznajte da ne bi mogla žena danas da radi u ovakvoj haljini od ujutru do uveče, mislim, da bude, da gradi karijeru, na primjer. Da, lakše sa golim pupom, pravo ste. Pazite, ovo je pliš, ovo je sve rastetno, znate koliko to skupa košta? Jel pogledate predstavu posle rada i tako? Gledamo uglavnom kada su probe da vidimo kako to funkcioniše. Mi smo više zaduženi za taj deo, kostimograf za izgled, oni se verovatno u dogovoru već sa rediteljima ili već kako ide za taj estetski deo. Šta mislite o klasici, zašto je ona bitna u životu jednog čoveka? Možda kao osnova za sve ostale stvari koje se nadograđuju kasnije. Ovi kostimi se rade samo ovde. Samo ovde, znači nećete naći ni u drugom pozorištu, osim još u Novom Sadu, gde isto postoje balet, gde isto se izvodi klasika. Možda i sa klasika postaje ono... Alternativa i koju ne može baš svaki da izvode, a modern postoje svakodnevnica koja već možda i dosađuje. Meni, na primjeru, što se tiče moderna, nemam ništa protiv, ali pravog moderna je jako malo. I toliko njega puno da ja sam malo već umoran od moderna, više nije interesant. Nažalost, evo u čemu ovde ostaje ekskluziva, zato što ipak ovo ne može da radi svaka kuća. Mogu da radi veliki, zahteva puno vremena, puno profesionalizma, puno znanja, a nažalost u modernom mogu da rade svi. To je vi ste objasnili u vašoj emisiji i Sonja Vukićević. I ona jedna od prvih je krenula u tu alternaciju, ali krenula ne zbog toga da daje nešto da radim, nego zato što je imala potrebu i znala što hoće da kaže. Da je nešto. Priznajem alternaciju, ali toliko postoje lepih komada i savremeni. Što jadnog Šekspira, što jadnog Dostojevskog, Čajkovskog da uzimamo i sad njih da predsađujemo i stavimo njih sa nog na glavu.
morate znati, može ovako. Ni prvo što mi nismo toliko glupi, sve nam jasno za savremenu Shakespeare. Ne morate nam da objašnjavate to, razumijete? A drugo, mislim, toliko postoji, toliko genijalnih još pisa, toliko komada, dajte i njih da malo iskoristimo na sceni da vidimo to. Dakle, što se tiče, na primjer, baleta klasika, znate što? Ona je mnogo unapredila, tehnički, glumački, sa pokretom. Znači, ako ranije u baletu mogli da sredimo, na primjer, 2-3 pokreta na nozi, koji se zove piruet, sad to rade do 11, do 15 i ubacuju više. Novi skokovi, novi trikovi, nisu više samo skočil i podskočil, nego to se izmišljaju se već polugimnastični skokovi, ali koji su klapaju muziku u glumu, u libreta, u rolu, znači to je neki grčevite da li je skok, ili on poletni skok, da li on lirični skok, sve se to radi. Znači tu je ja mislim od svih umetnosti za posljednjih 100 godina najviše napredila baletska umetnost. Ona jeste najmlađa. Možda i zbog toga najviše napredilo, to što sve ovo ostale umjetnosti imali dosta vremena da unapreduju, ali sada, što su baletske, ono je najmlađe i možda zbog toga i u ovom stoljeću toliko napreduju. Ovu čast radijalicu. Svako od igrača ima svoj kauč. Znači, 400 ljudi puta 2, 800 nogu. Evo, ovog naših 4-5 prijatelja rade 800 noga. Ovo je za balet, ili tako? Odlično, ovo je za balet. Ako nećeš da ti boli kičmo, ako nećeš da ti boli koleno, ako nećeš da ti boli zglob, jako bitno da budu udobno obuče. A da ne govorim kada u toj obuči treba da igraš, da skačeš, da se vrtiš, oni uvijek imaju razumevanja. Bukvalno zbog jedne sitnice, zbog jednog konca dolazimo da kažemo ako nas ovdje žulja, nije njim lako. To je u stvari jako skupo. Mi sve znamo što je ručni rad, da? Kad bi kupili italijansku cipu ručnog rada, odmah izvadi jedno 500 evra. To je koža, čista koža. Nema, kod njih nema zabušavanja uopšte. Jer njihova obuća njima osnovno sredstvo.